Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Ja se danas nalazim u opštini Kosjerić, tačnije u selu sam Seča reka. Ovu epizodu posvetit ću jednoj mladoj devojci koja je obnovila, ali i napravila brend od Edine vodenice koja datira iz 1892. godine. Ostanite uz nas i uživajte u minutima koji slede. Kaže Tijana, požurite, vatra je naložena, a vodenica ne prestaje da radi, tako da nas danas očekuje puno ljubavi, ali i puno rada. Tijana, dobar dan, moje veliko poštovanje. Pa dobro mi došli. Bolje vas našli. Znam da je ovaj predeo uvek lepši u leto, ali nekako kada pričamo o toj proji, mene proja asocira sada na ovaj zimski period. Pa jeste. Zato što u jesen stiže novi kukuruz, dok se on osuši, taman onako uz sarmu i kupus ide proja, da. Za slave, za proslave, zašto da ne. Kako je sve krenulo? Vodenica je iz 1892. godine, mlada si devojka, žena, ali moramo da kažemo kako je sve krenulo. Odakle ideja? Pa, zapravo sve je ovde i startovalo, tu i gde i jeste vodenica. Ceo posao je povezan sa našim privatnim preseljenjem iz Beograda u Kosjerić i nekim privatnim promenama u životu. Tako sam nasledila od mame, koja je nasledila od svog oca ovu vodenicu. Tu se u jednom trenutku, u jednom treptaju se desila ideja za poslom i za renoviranje vodenice, za održavanjem ovog starog zanata, da ga otrgnem od zaborava, a da ujedno ja radim i tu pravim svoj posao i svoju budućnost. Mnogi gledalci će sada se pitaju, pa kako da napravimo brend od jedne vodenice? Da li je bilo teško? Da li si verovala pre svega u sebe? I da li je bilo na tom putu ka uspehu nekih poteškoća? Koje su to poteškoće na koje ste nailazili? Pa, bilo je teško. Ne mogu da kažem da nije bilo teško, ali ne toliko teško da ja odustanem. Zato što sam u svakom trenutku znala da tu zaista leži moja poslovna budućnost. Pre svega spojila sam lepo i korisno iz razloga što smo se sa razlogom preselili u Kosjerić da živimo u prirodi, da naše dete raste u tom nekom koliko što kvalitetnijem okruženju. Tako da se to negde i spojilo. Zapravo nikada nisam želela, odnosno kroz svoje poslove kojima sam se bavila, sam želela da izađem iz kancelarije i to sam upravo sebi i priuštila. Tako da, da, bilo je jako teško i najteža situacija sa kojima smo se suočavali to je što jako mali broj saradnika možete da imate, recimo, u renoviranju vodenice. Jako je teško da nađete majstore koji će da vam pomognu, da nađete ljude koji se razumeju koliko toliko u posao koji vi hoćete da radite. Tako da tu su bili najveći izazovi da se vodenica, iako je bila aktivna svih ovih 132 godine, da se stavi u stanje da može da radi svakodnevno i dan i noć. Da se napravi brend. Jeste. Tako da tu je bilo najviše izazova, konkretno vezano za samu vodenicu. Svi ostali poslovi, kada pravite svoj biznis i kada pravite svoj brend, naravno da je jako puno izazova, ali prosto naši izazovi su se zaista najveći bili vezani samo za objekat. Moji gledalci, a mogu slobodno da kažem ni ja, ne volim tu reč biznis. Pogotovo kada me dočekaju mladi ljudi, vi, suprug, i onda ja osetim da je nekako to porodičan posao. Ja to u svojoj emisiji volim tako da naglasim da je to porodičan posao i zaista imate neku posebnu ljubav kada je u pitanju ovaj posao. Ono što vas izdvaja od svih ostalih je da imate ceo krug proizvodnje, tačnije sadite kukuruz i to posebne sorte. Koje su to sorte i da li je teško biti poljoprivrednik? Ni sanjala nisam da ću biti poljoprivrednica, profesorka francuskog jezika, nakon toga menadžerka, tako da ni sanjala nisam. Kad radite nešto što volite, ništa nije teško.
Sadimo, počeli smo dakle prošle godine da sejemo i naš kukuruz. To je stara autohtona sorta belog kukuruza osmaka. Mm-hmm. Seme koje sam dobila od moga dede koji ni ne zna od kada to mm-hmm. seme traje. Bukvalno mogu da kažem da se i ono prenosilo s kolena na koleno. I također smo pronašli staru autohtonu sortu domaćeg crvenog kukuruza. Tako da baš sam ponosna na to što smo se sami i na taj način bacili i ugajanje sopstvenih sirovina. Prosto jer kada nešto kod vas i kada vi nešto mm-hmm. imate kod sebe i kada ga pratite od samog početka, od oranja njive do tog pakovanja koje smo također sami uradili, sami dizajnirali, tu zaista jednostavno satisfakcija je jako, jako, jako velika pored pozitivnih kritika kupaca, oduševljenja ljudi, samim poslom kojim se bavimo, tako da nema prosto prostora za neuspeh. Mogu da kažem uvek kad dođem u Kosjerić, dočekuju me mladi, pametni, obrazovani i vredni ljudi. To je ono prvo što me asocira za ove krajeve. Epa, lepo. Očekuje nas dug i naporan dan, ali dan pun ljubavi. Šta ćemo sve danas imati prilike da vidimo, ali i da radimo? Pa vidjet ćemo prosto kakav je to deo procesa. Prosto ne možemo, trebalo bi da budeš ovdje nekoliko dana da snimeš sve, ali vidjet ćemo kako se to zasipa žito u koš, kako se prosejava brašno koje je samleveno. Popričat ćemo malo o svemu, sve ono što ne budemo mogli da prikažemo, mi ćemo to pokušati da ti i ja dočaramo. I naravno pravit ćemo proju. Jedva čekam da probam taj fantastičan ukus. Da li možemo da kažemo da je to ukus ovog kraja ili možemo slobodno da kažemo da je to ukus Srbije, pa i kad je spremimo negde u inostranstvu, kad onako lepo zamiriše, da nas nekako nostalgija paca u ove krajeve. Apsolutno se slažem sa sobom da je to ukus i miris Srbije. Ništa, krećemo odmah. Idemo. Nenade, kad pričamo o procesu proizvodnje, šta je najvažnije da se uradi? Pa, sve je najvažnije u suštini, od pripreme tamo kukuruza, da se odvoje svi ovi loša zrna. Mi se trudimo da odvojimo svako do posljednjeg u stvari zrna. Ručno gubimo po 10-15 minuta da izvadimo sve. Ali imate premium kvalitet koji niko nema. Pa, u suštini... Da li se to posle vidi u proji? Pa vidi se sigurno, 100%. Dobro. Šta sada meljamo? Ovo je sad trenutno kukuruz osmak, ta stara autohtona sorta, koju i mi ovdje gajimo kod nas ili eventualno kupujemo negdje od seljaka koji imaju, ali u malim količinama, ali vrlo ga je teško naći. Šta je popularnije, crveni ili osmak? Znate kako, popularnije je osmak iz razloga što je poznatiji ljudima. Crveni kukuruz je tek kasnije počeo mnogo zdraviji. Ali koga proba, obavezno kupuje ponovno. Dobro, što se tiče cene, ali ima neke razlike u cenama ili... Pa imaju razlika ti domaći kukuruzi, aha, to je crveni i osmak, oni daju manje prinose, teže ga je proizvesti. Dok hibridni kukuruz koji se kupuje na velike količine, on je jeftiniji sve. Dobro, s obzirom da ti nije ovo profesija i ja mislim da ti je neko rekao pre 3 godine da ćeš da budeš poljoprivrednik, ne bi verovao u to, ali da li zaista je ovdje budućnost i da li kada kažemo idem iz grada, bežim iz grada, hoću da budem izolovan, da se bavim stvarno nečim što je zdravo, da li to zaista ovo? Pa, pre 3 godine sigurno da nisam znao, pogotovo da ću doći u Vodenicu. Ja nisam ušao nikad u Vodenicu pre u životu. Došao sam ovdje, ovo mi je bilo samo, znao sam, vrti se neki kamen, nešto se melje i to je to. Ali malo po malo nauči se sve. Smatram da će sve popularnije biti proizvodnja zdrave hrane. Kada pričamo o samoj proizvodnji, od čega se sastoji proizvodnja? I da li je tu nešto urađeno moderno ili je sve po onako starinskim nekim standardima? Pa, ceo proces proizvodnje ovog brašna kukuruznog na Vodenici je u suštini jedna prosta stvar. To su ljudi napravili pre ko zna koliko godina, pre nekoliko vekova u stvari sa ovim primitivnim alatima. Mm-hmm. Sada je mnogo lakše doći do svega toga. U suštini mi nismo ništa promijenili tu da je nešto novo modernizovano. Samo smo odradili nove delove, novi taj koš, aha, nove ove delove ovdje, ali su rađeni po principu starih. Evo mogu da vam pokažem na šta je ličio taj koji je već bio na Vodenici, star 130 godina. To je ovaj deo ovdje.
koji se prosto izlizao od količine kukuruza zrna koji su prošli kroz njega. A koji majstor radi sad to? Našli smo jednog tu komšiju stolara, aha, stariji čovjek koji se razume u to i onda na osnovu vizualno kako je video to, on je odradio isto te nove dele. Ali to naravno čuvate, to je pokazatelj tradicije, da. Koliko je važno da se ova tradicija prenosi? Evo vidimo, ima šajkaču. To je srpski nacionalni modni identitet. Da. Dobro, ona te ne greje, definitivno ovdje je mnogo hladno, moramo to da kažemo. Pa ja mislim da je vrlo bitno da se očuvaju ti stari zanati, da bi neke mlađe generacije znale da je to postojalo nekad, da su se ljudi time bavili, ove vodenice su odhranile generacije i generacije sve naše pretke. Jel mogu ja da dobijem kilogram brašna, Tijana me čeka, naložila je vatru, pa idemo da spremamo proju. Naravno, ja ću to da pripremim sad, dobit ćete. Tijana, rekli smo na početku emisije da ćemo morati napraviti finalan proizvod, a to je definitivno proja, pa da li će ovo biti ona prava, što bi rekle bake, seljačka proja? Tako je, starinsku proju ćemo da napravimo. Pored raznih modifikacija koje se sada prave od projnog brašna, projarica, projica, sada ćemo ti i ja zajedno da napravimo jednu staru proju. Šta nam je sve potrebno za tu proju? Pre svega, naš brand ove emisije, a to je definitivno brašno. Projno brašno, tako je, kukuruzno brašno, projno brašno, kako se u našem kraju najčešće kaže. Voda, mast i so. Ovo je belo projno brašno, a ako uzmemo neko drugo, na primjer crveno, koje je jako staro, jako stara sorta koju vi čuvate i retko koja čuva, kako će onda proja da nam ispadne i da li možemo kombinovati crveno i belo? Tako, identično će da ispadne proja, dakle ukus će biti malo drugačiji, recimo to crveno kukuruzno brašno ima malo onako bogačastiji ukus, ali jako fin. Tako da isto, identično se od crvenog projnog brašna isto pravimo sve što pravimo i od belog. Dobro, naložili smo vatricu. Jesmo, pucketa. Da, to je bitno. I sad moje pitanje, da li nam treba dosta vremena da nam se ta proja ispeče? Pa, priprema je brza jer nema puno sastojaka. Dakle, samo je potrebno da naložimo vatru ili uključimo šporet. Danas mlade domaćice koriste najčešće električne šporete i da pustimo da se peče i ispeče proja sama. Nekih 45 minuta do sat vremena recimo na vatrici. Na električnom šporetu to ide malo brže. Tako da nakon toga možemo da radimo nešto drugo dok se projica ispeče. Ono što je za tebe specifično jeste da voliš da kombinuješ tradicionalno i moderno. Pa šta ćemo ovdje staviti od tradicionalnih sastojaka? Da li je to možda kisela voda? Ne. Ne. Kisela voda ne, koristila se obična voda nekada pre. Kisela voda daje malo prosto na toj punoći mase koju ćemo da napravimo za proju. A tradicionalni sastojci jesu projno brašno i mast. Mast se naravno nije, odnosno se jedino se mast koristila, ulje se nije koristilo nekada davno, ali mast daje mekoću toj masi. Bude lepša. Tako je. Osim tog tradicionalnog starog sastojka koji se, znači ona daje neku onako finoću, glatkoću toj masi, odnosno proji kada se napravi. Odmah krećemo sa pripremom. Možemo da startujemo. Da, šta ide prvo? Prvo ide brašno. A recept nemamo nigde, jel tebi u glavi ili... Pa da, ja uvek sve tako pravim, tako da tako me i mama naučila i baka da nekako sve ide po osjećaju, tako i ovog puta. Šta je ovdje osjećaj? Šta trebamo konkretno da pratimo? Da li kada kažemo po osjećaju, onda definitivno trebamo da pratimo mekoću, da li treba da je gusta? Gustinu, tako je. Konkretno kod ove proje, stare proje koju pravimo, ona treba da bude malo gušća, recimo, od onih projarica koje pravimo. Koje su vazdušaste, lepe. Jeste, u koje idu i neki drugi sastojci. One idu malo ređe da bi prosto se ispekle tako kako se peku. A kod ove proje ona mora da bude onako malo gusta, da ima tu čvrstinu zapravo, da bude kakva je i nekada bila. Prvo ćemo vodu da sipamo.
to je kisela voda u pitanju. Tako je, tako je. Sada ćemo dodati kašiku masti. Samo ide kašika. Tako je, tako je. Kašika masti na ovu prosto količinu. Za sve one koji ne vole, to nije velika količina, ali i za one koji baš izbjegavaju mast, da li može ulje? Naravno, naravno. Samo nam neće ispasti ovako lepa kao nama danas. Ona prosto jednostavno pravimo, jel, da probamo da napravimo tradicionalni recept. Ona se može istopiti malo prethodno na tanjiriću nekom, naravno da ne bude vruća mast, ali prosto jer bi brže se masa napravila. Sada ide stavljanje u pleh. Tako je. Da li pleh podmazujemo ili nije potrebno? Tako je, podmazat ćemo ga također mašću. Dakle, to je ta gustina da bude čvrsto i sipat ćemo u pleh. Naše bake su nekada uglavnom koristile stare plehove, okrugle. Ne znam da li se sećaš. Sećam se, da. Ali evo, to je jedina novina, da kažem, spoj modernog. Modernog i tradicionalnog, yes. Da. I onako ćemo da napravimo da to bude malo više. Manje, tako? Jeste, manje. Da bude deblja? Jeste, jest. Jer je lepša. Lepše to bude. Fantastično. Ona sad ide, sad bi rekle moderne domaćice, pola sata na 180 stepeni, međutim mi niti znamo koliko je stepeni, a ne znamo ni koliko će sati proći. Tako je. I ono što ćemo sada uraditi, to je da ćemo lagano da je isečemo sa gornje strane, da ona zaista izgleda kao nekada pre. Ja jedva čekam da probam, ali još više će da me oduševi miris kada ona počne da se peče. To je zaista jako, jako, jako dobar osjećaj. Vatrica, miris, proje. Napolju hladno, nama toplo. Jest. Ništa, ona ide, je li tako? Da li nam je dobra vatrica? Odlično. Tamara, posloži se. Miris već osjećaš. Hajde da vidimo šta kažeš za ukus. Šta kažem za ukus? Nadam se da će da mi se svidi. Uzet ću malo. Ukus Srbije. Htela sam prvo da kažem ukus ovog kraja, ali ovo zaista ukus Srbije. I ne može nikad proja da bude ista na ulju i na masti. Na masti je uvek bolja i to je nekako tradicija. Jeste, jeste, definitivno da da. Koliko ćemo ovakvim emisijama, ali koliko vi marketingom čuvate tradiciju i koliko vam marketing pomaže u samoj prodaji? Pa zapravo, marketing je jedini način u današnje vrijeme da dopremo do kupaca, i ne samo do kupaca, nego do te neke prosto do zainteresovane grupe za posao kojim se bavimo. I meni je negde Instagram sredstvo da dođem do cilja. Ja na tom Instagram profilu ne samo da radim svoj marketing što se tiče prodaje, već dosta edukujem i dosta pričam o tome i praktično pokazujem šta se sve ovde u Vodenici dešava, kako teku procesi proizvodnje, kako se pakuje, kako beremo kukuruz, kako se ovde smrzavamo, kako uživamo leti. Tamo je jako hladno, ali ovde je toplo. Moramo da kažemo da smo sada trenutno u Vodenici. Yes. Jedemo proju, pijemo kafu, jedemo slatko od Dunja. I šta će nam više u ovom periodu godine? Zaista izađemo napolje, imamo tu svežinu, svež vazduh. Da li i kada pričamo o tom očuvanju i o tradiciji, zaista trebamo sve segmente i apsolutno sve da obuhvatimo što jedan kraj nudi da bi napravili zaista jedan vrhunski brend? Pa, zapravo da. Moja proja sama kao takva ne može da bude prava tradicija bez
dobrog kajmaka, bez dobrog sira, bez koje čašice rakije uz to ili bilo kog drugog domaćeg proizvoda iz našeg kraja, što sam ja negde letos i počela da radim, onako spontano da poslužujem turiste koji dolaze u Vodenicu sa tim našim tradicionalnim domaćim proizvodima, ajvarom, suhomesnatim proizvodima, tako da mi smo zaista bogati ovde što se toga tiče i ja se nekako trudim da sve to upakujem u jedan paket i da mogu da vas poslužim i ponudim turistima kada dođu ovde. Tako da tradicija se neguje nekako kroz sve zajedno da bismo imali kompletnu sliku. Gde je sve odlazilo ovo brašno? Da li znate neku zemlju koja je onako najdalja? Gde je najdalje odlazilo? Dubaj. Aha. Da. Ko bi rekao da se tamo pravi proja? Pa kad naši ljudi odu tamo, onda i Dubaj zamiriše na proju. Švedska, Švajcarska, Engleska. Dobro, Evropa, tu je Evropa, tako. Da, zaista je normalno, da naši ljudi idu, ali najdalje, da kažem, to je za sad Dubaj, što je jedna moja drugarica nosila sa sobom nekoliko puta. Prosto, da, jer ne može bez... Dok radi, ne može bez proje. Da li je to vetar u leđa? I šta je najvažnije za jedan brend? Trud, rad i upornost, uvek se isplati. Da. Ljubav? Ljubav, pa ljubav se ovde rodila. Mislim, zapravo negde je uvek ležala u meni. Ja sam neko ko voli tradiciju, ko voli našu kulturu i tako sam i odgajana. Sve veća ljubav se rodila kada smo počeli da se bavimo ovim poslom i tek onda shvatite ko smo mi, šta smo mi i ta ljubav postaje sve veća i veća. To je kao sa decom. Nikad se ne može deliti, nego se samo umnožava ta ljubav. Tako da i svaki taj uspeh koji imate, reakcije kupaca koje vas zaista hvale i koji zaista vide da vi ono što radite, zaista radite na pravi način, to je pravi vetar u leđa. Da idete dobre pute. Energija, vera naravno, koja nas pokreće, ali to je nešto što smo prvo osetili kada smo došli u ove prostorije i mogu slobodno da kažem da se to oseti. To ljudi osete. Rekla sam, mnogo proizvođača ovde iz Kosjerića, ponosna sam na sve vas, zaista fantastični brendovi. Yes. Nisu to neki mali brendovi, stvarno veliki i uspešni, yes, ali i kvalitetni brendovi. Ja moram da vam se zahvalim pre svega na gostoprimstvu. Uvek kad dođemo ovde, lepo se provedemo, uvek nas fantastično dočekate i hvala vam puno na tome. Uvek. Kosjerić je jako bogat kraj u raznim segmentima, tako da uvek ste dobro došli kod nas, da uživamo u hrani, u piću, u uživanju. Tijana, sigurna sam da ćemo doći ponovo, ali takođe moram da se zahvalim i mojim dragim gledaocima koji su svakog petka uz moju emisiju. Hvala vam puno na tome. Tradiciju i kulturu trebamo da sačuvamo, kako bi sačuvali identitet jednog naroda. Sledeće nedelje vidimo se u dobro poznato vreme i na dobro poznatom mestu uz neki novi brend i predeo naše divne domovine. Prijatno!